Dobar dan, želim domaćine, izvolite ključeve od vaše renovirane kuće. Hvala. Neko vam je sa srećom, da uživate. Anđela, još neka medalja. Ja, ovo Anđelo, baš prelepo. Ovo je prelepo. Prelepo je. Danas se ostvario san jednoj porodici. Ovo kako je prelepo. Porodici koja nije imala ni osnovne uslove za život. Ovu porodicu ste upoznali još u decembru. Tada ste saznali da je Anđela osvajačica preko 200 medalja na takmičenju iz karatea, da na treninge odlazi autostopom, ali da je njen brat Lazar slabovid. Ali kako je vreme prolazilo, tako su dolazili i bolji dani za ovu porodicu. Prelepo ovo. Jel vam često stižu paketi? Da, često nam stižu robe i paketi, skoro svakog dana. Zahvaljujući ljudima koji su im pomagali, Anđela na treninge ne odlazi više autostopom, već po nju dolazi njen trener Lazar. Takođe, njen brat je otišao na obe operacije, a konačno je ostvarena i ona najveća želja. Ova porodica od danas ima kupatilo, kuhinju i sve ono čemu su nekada maštali. Vidi, kupatilo Lazo ima da se kupaš. Da. Baš je lepo. Lepa i boja. Prelepo je. Da ne znam stvarno što mogu reći. Prelepo. Če je ovo sad? Dva. To je Zorna i Tanja. Čekaj. Kako Zorna i Tanja? Jer mamina i tatina, jel' tako? Da. Koliko je njihova borba bila teška, saznali smo još u decembru. Kad nam je Tatjana objasnila da je Anđela na takmičenja odlazila i gladna. A šta je bilo sa Anđelom da je jedna slučajka išla na takmičenje? Šta se desilo, tata? Pa, taj dan nismo imali baš novac. Mislim, imalo ovdje šta da jede i toliko kuvano, ali nije imalo novca samo da kupi za jelo. I Anđela tamo valjda treniralo, a suprug bio s njom. Čak nije ni treneru reklo da dete nije jelo. I izgubilo. Nije imala snage. Jer to takmičenje traje ceo dan, od ujutru do uveče, do 6:30. Se takve situacije često dešava? Pa, dešava se li? Koliko je bilo situacija kad ste vi bili gladni, davali ste deci? Mnogo puta. Pa spremim ovde da bi deca imala da jedu koliko puta. Utigla me i na posao. Bi zjela. Pa mnogo će da mi znači za decu da imaju posebnu sobu, dečaci, Anđela, pogotovo što je žensko. Naravno mi, kupatilo mnogo nam znači i kuhinja. Da spremamo, da peremo suđe odmah, čim se ruča. Večeras će biti vaša prva noć ovdje, prespavate, ili tako? Tako je. Da se radujete. Naravno, tamo i da deca da odspavaju kako treba. Anđela će imati svoje društvo koje će da dođu, da ima gde da ih dovede. Zahvaljujući fondaciji Pokreni život i organizaciji HELP,
uspešno je renovirana kuća porodice Milojević. Pre svega, smatramo da svako dete treba imati detinjstvo kakvo zaslužuje, a pogotovo Anđela koja ima preko 200 medalja i zaslužuje daleko bolje uslove i podršku u daljem napredovanju kako bi postigla što bolje rezultate. Zadovoljstvo mi je da smo danas ovde lepim povodom. Završeni su radovi na rekonstrukciji kuće porodice Milojević. U najkraćem mogućem roku je urađeno sve. Nemačka humanitarna organizacija je učestvovala u donaciji građevinskog materijala sa 4.400 evra i osnovni nameštaj i bela tehnika u iznosu od 1.200 evra. Još jednom da napomenem da je ovo u okviru projekta pomoć ugroženim porodicama. Projekat finansira Nemačka vlada i GIZ, a sprovodi Nemačka humanitarna organizacija HELP, čiji sam i ja predstavnik danas ovde sa vama. Da li su ispunili Lazo očekivanja za sobu? Sada smo u mojoj sobi koju sam želela da bude roze boje, da ima ovako mali krevet i da mi dolaze drugarice. Šta si mi rekao, već je danas da ti dođe drugarica? Da, doći će mi jedna drugarica, Milica, ona je došla iz Austrije. Rastanak sa ovom porodicom nije bio lak. U proteklih nekoliko meseci sa njima smo delili lepe. Papa! Molim vas da jednim aplauzom pozdravite našu gostu, Anđelu. Danas će naša Anđela imati priliku i da se oproba u svojim veštinama sa olimpijskom prvakinjom Jovanom Preković. Još jednom, hvala svima i želim vam ugodan boravak na Vojnoj akademiji. Kizame, Đako, vratiš se, vidi moju kretnju. Napred, napred, jedan nazad. Razumeš? Ali one teške trenutke. Ćao, vidimo se posle. Anđela, šta radiš? Kako je Laza? Laza je u sali. Pa nije još Laza? Pa nije, bio je na pregledu, sada je u sali. Iako su se njihove želje ostvarile, obećanje ostaje. Rado ćemo se videti sa njima opet. Pa dođi ću ja. Pa ne vezi se kako da zove Torija. Hoćeš da me zoveš kod tebe u sobu? Hoću. Ti i ja, opet. Važi. Nemoj da plačeš. Pa dobro. Ajde, dođi. Nemoj da mi plačeš. Pa dolazi ću ja. I konačno, ova porodica sa ponosom može da se pohvali svojom novom kućom. Ja ima da sa spim kao us. Ali bit će bolje kao jadim. Da. Ja je tako. Ne znam. Ovo je dobar dan. Tako sam spečao. Hvala, izvolite. Lijepo. Sada je dobro. Dugo ste to očekivali da je gotova kuća, jel? Da. Evo ovaj mali znak pažnje od nas. Evo za dečicu, izvoli Aco. Izvoli Anđo. I za Lazu. Tako. Tako je. Sljedeće takmičenje imam tek u septembru ili oktobru u Nišu. Imala sam u Rači i u Makedoniji. Šta si sve osvojila dok mi nismo bili tu? Ne znam, baš sačekam. Mnogo sam se reći. Mnogo medalja? Da. Jer imaš mesta još na zidu? Ne. Pa dobro. Pa sad preko 300 zidu. Preko 300? Evo i kafa. Organizacija HELP u Srbiji pruža podršku onima kojima je to najpotrebnije. Do sad su realizovali više od 100 projekata u Srbiji i omogućili ekonomsku stabilnost za 8.000 porodica. Također, obezbedili su uslove stanovanja za više od 3.000 porodica i ostvarili brojne druge podrške. Svi smo se uključili da zajedničkim snagama pomognemo porodici
i da Anđela nastavi da se bavi onim što voli, što očigledno zna da radi. Zaslužni da radovi što pre budu gotovi bili su i radnici. Ilija je bio jedan od njih. Renovirali smo kompletnu kuću, kao što možete da vidite. Zamenjena je celokupna stolarija, odrađeni su podovi, renoviran je krov, odrađena je izolacija. Kao što ste mogli da vidite, nije imala nikakva sanitarna mreža. Kupatilo, sve smo to renovirali, napravili novo. Porodica je bila ovde sa nama skoro svakog dana i mi smo, tako reći, radili u nekom porodičnom ambijentu i baš smo srećni što smo uspeli njih da usrećimo i zadovoljni smo i ja i moja ekipa što smo napravili posao. Fondacija Pokreni život pružila je dom za 8 porodica u okviru projekta Pokreni život kuće. Prioritet im je lečenje bolesne dece i odraslih. Za kratko vreme smo akciju završili i uz pomoć organizacije HELP, kao i donatorima i prijateljima ovog projekta, uspešno izgradili novi dom porodice Milojević. Kuća je završena u roku od 20 radnih dana. Život bez kupatila u trošnoj i oronuloj kući je sada iza njih, a danas i baš u ovom trenutku smo svi zajedno promenili život jedne porodice. Možete poveriti da je ovo bila vaša kuća? Pa iskreno ne mogu. Kako su i zidovi bili krivi, i prozori istrajali. I vlage. I vlage puno. Večeras ćete ovde prvi put pronaćete, tako? Da. Jeste i vi srećni kao i deca? Pa i ja sam. Ja sam. Je li ima neke reči koje mogu da opišu kako se osjećaš? Ja mislim da ne. Nekako, možda nam objasniš kakva je tvoja osjećaj sada? Pa, prezadovoljena sam, srećna sam za ovo što sada trenutno, mislim, što trenutno imam, što je urađeno. Deca sada imaju dobro detinjstvo koje nisu imali. Jer ste stvarno vi prvo i počeli to. Mislim i odreagovali. Da nije bilo vas, ovo ne bi ništa imalo. Niti Laze operaciju, ništa, znači. To ti nekako bilo najbitnije u kolazi? Tako. Jesi to sve suze radosti? Jes. Više nema radosti. Više nećeš plakati zato što si tužna, tako? Tako. Porodica imala poruke za sve nas. Hvala što bolje vidimo svoju kuću. Hvala vam za moju novu sobu. Hvala vam za moje srećno djetinjstvo. Htjela sam da vam se zahvalim na ovoj predivnoj pomoći. Hvala što je sad moja porodica srećna. Anđela je nastavila da niže medalje, a u septembru ide u Porto, gde se održava svetski šampionat u karateu.